I pozdrav svima, dobrodošli u novu epizodu Clash of Clans-a. S vama su Diamond TV i Krokma.jt. I kao što je rekao, danas ćemo da igramo Clash of Clans. I ima mnogo, mnogo novih stvari u našem malom selencu. Znači, imamo ovaj Clock Tower, imamo... Zaboravio sam da imamo Megamind. Pa mislim, imamo samo Clock Tower. Znači, vidite kako to moćno izgleda. Znači, 1, 2, 3, bum. Opa. Bum. Evo, vidite. Evo, sad su sve trupe i sve ubrzano. Da, i to samo I brže 38 dobijamo i minuta. gold. Tako da to je baš cool. I to je sve samo 38 Imamo minuta. i takođe nove trupe. Imamo, čekaj, Bombera i Baby Dragona. Još malo pa ćemo da kupimo Cannon. I ja mislim da je izašao, neću ići, izašao. Izašla je i Night... Ne, Nije. nije. O, nisam vidio to. Nije izašla Nightwish, ali kad izađe, kupit ćemo i pokazat ćemo vam kako ona izgleda. Da, meni je sada malo čudno. Imaćemo ju kući. Of Clansu, ali nećemo imati u Clash Royale. Imamo ju u Clash Royale-u, a u Clash Nemamo. Clans-u nemamo. Valjda. U Clash Royale je izašla. Da, ali mi je tamo nemamo, nismo A, je da. dobili. Ha, da, istina. A, ići ću mi sada malo u napadanje. To je klip gdje smo htjeli da vam pokažemo malo. Šta je Mislim, ima novo u da. bazama i to? I I malo... odigrat ćemo jedan Da. battle u ovom selu, prvom, i jedan battle u drugom selu ili ti noćnom modu. Tako da idemo u prvu borbu. Da. Okej, kao što vidite, spremili smo Trupe trupe za van ovu kamere, epizodu. pa smo čekali dok se jedva naprave. Da. Da. Čekali smo. I u sledećoj epizodi mislim da ću već da imamo balon. Mislim, ne znam. Treba ćemo. Da. I naravno imamo 83 gemova. Tako da Ja to idemo u... nisam ni primetio. Nija. Sve jesam. Tako da idemo u napad. Našli ste. Aj, nađi nekog. I I može, može. slabije. Ali ima premalo, U ne. pravu si. Ovdje imamo... Dobro, solidno je i Sve mi je slabije. level 1 skoro. Hajde. 3000 golda, to je okej. Mhm. 2000, Da. skoro 3000 eliksira, tako da. Okej, bacamo sve džajnte. Ne, što sam ih uopšte stavio? Aj, nema veze. U napad. Jedan goblin je ostao živ. Ne, I svi. ostali, a, Pa nije. jedan Ja ima mislim full da su health. umrli. O. Ja sam mislila da oni ne mogu Pa da ne mogu, prođu. ali... Jedan je već prošao. Pa postoji mi malo više arčerka. Mislim da će to da bude pobjeda. Da, pobjeda. Pobjeda. Još tri zvezdice, please. Ovdje je lakše da se pobedi nego u Clash Royale. Da. Samo imaš... Onako, ne treba ti eliksir pa da čekaš dok ti se napravi. Nego ovdje sve samo postavljaš i to cool je. Da. Meni je cool što je Clash of Clans i Clash Royale, što su to spojene igrice u takvom fazonu. Ne vidi, on ima ono, ne znam kako se zove. Nije ni bitno. Lik nije u Uglavnom on ima klanu, to. tako da... Inače, taj lik se zove Lord Vel... Voldemort. Jao. Sačke, meni je to malo poznato. Meni A znam, iz nekog crtane. A ne znam koji, ne sećam se. Ako vi znate, napišite u komentarima. Da, mislim da znam koji je. Ne znam. Pobjedili smo, gledaj što ima u bazi. Nema ništa. Ok, idemo sada u battle u night modu ili ti drugoj bazi. Ok, ljudi, znate šta, napišite, molim vas u komentarima
koje trupe da stavimo za sledeću epizodu. Napišite koliko... Molim vas, brzo napišite. Da. Jer sledeći klip izlazi sutra, ili preko sutra vi ćemo, znate, imamo... I za leto će da izba... kad bude leto, bit će tona klipova, tako da očekujte i to. Da, uskoro će raspust, uskoro... Da, dobro sam rekao. Biće raspust, tako da izbaćemo svaki dan jedan ili dva klipa, zavisi. Tako da, očekujte. I naravno, svi uđite u klan Top Angry Op. Nisu baš uvek aktivni i ima neko, uvek traži pomoć od donacijama, ali klan je ekstra. Znači, skoro pa uvek pobede u tim battle-ima protiv klanova. I dobro je, nikad da. Nismo nešto napisali, samo tražimo neko trupe, tek tako, ali okej. Pa ide da ne držimo, da li to link je napisao, please help me. Znači, pauzirajte ovdje video. Vi napišite u vašem klasu, ako vam se sviđa vaš klan u kome ste sad, ne morate učitavu. Ali ako vam se ne sviđa, napišite Top Angry Op, uđite u klan, pouzirajte sad video, uđite u njega i zajedno ćemo da idemo do najjačeg klana. Tako, to je zvučalo malo i glupo, ali nema veze, idemo u battle. I evo ga. Jeje. I napišite koju strategiju da koristimo u night modu. Je ovo neki bug ili šta? Što on gradi? Travu? Pravi ogradu, šta je to? Nemam pojma. Napišite koju taktiku da koristimo. Gledaj gdje moj gemajn. He. To je dobro. I napišite također da li da upgradujemo baby dragone. Da. Jer imamo tonu elektira. Tako da. Neću odmah da stavim džente, pošto sačekat ću dok oni to sve unište, pa da ih ne ubiju. Da ne ubiju odmah džente, da. Okej, evo, sad ću ih stavim. Ajde, u napad. Hodi, debeli. Ograda mu je level 2. Okej, sve ograde. Da. Okej, gađe nam baby dragone, to... To nije dobro. Ali bomberi... Opet gađu ograd. O ne. O ne. Opet ne radi svoj posao. Da. Dobro što u Clash Royale-u nema ograda. Da. Znači, napišite u komentarima koje trupa... Koliko trupa da postavimo u prvom selu. I koje? Da. I koju taktiku da koristimo u ovom night modu. Da, jer treba nam nova taktika. Ta taktika, giant i to. O da, i napišite šta da upgradujemo. Barbarijane, arčarke ili betanijone. I to napišite. Malo previše tražimo ovo. Baby dragone ćemo da upgradujemo kad izbacimo sutra epizodu i onda kad je izbacimo. Pošto vidite da nam treba to, nemam pojma, da nam treba level 3, nama je level 2. I inače, pišite nam i neka pitanja, znam da imamo malo subscribera i to, ali pišite pitanja za Q&A, ili ti pitanje i odgovore. Ja se tražimo jako mnogo u ovoj epizodi, ali tek tako napišite, da ima nekoliko pitanja. Da, jer... I u planovima nam je da napravimo takav klip. Tako da. I mislim da će ide... Izađe kao top 5 stvari možda koje niste primetili u Clash Royale-u. I iste regovi u Clash Royale-u. Možda. Da, možda. Klip će trajati oko 5-6 minuta. Da, i napišite, naravno opet sam to rekao, znači Barbarian, Arčarke ili Beta Minion. Da opet kažemo. I ovdje ćemo i da završimo današnju epizodu Clash of Clans-a i verovatno imate lijep dan danas. Da. Toplo je napolje i to. Naravno. Naravno imate jedan veliki pozdrav od Diamond TV-a i našeg dragog Krokmon. Da. Jej. Ok. Kako god. Pevamo ružno. Ok. Poz. Ćao.
ljudi.